Pozdrav društvo, dobrodošli na moj kanal i u moju kuhinju. Vidite, ovdje je svašta nešto pripremljeno. Ovaj obrok, nemam pojma kako se zove, nazovimo ga složenac a la Danijela. Ja nemam pojma kako se ovo zove, ali s druge strane znam nešto drugo. A to je da je to izuzetno ukusno, sočno, meko. Prste da pojedete. Šta ćemo da radimo? Za sam početak ispecite paprike i ogulite. Ja sam ove moje već ogulila i samo blago posolila, ništa više. Ovdje isto tako vidite ulupane šnicle pilećeg belog, isto samo blago posoljene. Imamo nešto malo sira, samo dva režnja slanine, ukrojen leba, a ukrojen leba evo zašto. Zato što ćemo sve to da posužim ovako jedan plehčić koji sam ja unaprijed ovdje već spremila i samo malo stavila prezli okolo na onu foliju, ništa specijalno. Prvo ćemo ispuhamo paprike i meso, ali nećemo pravimo klasičan poh, nego vidite, ja sam stavila jedno jaje, malo brašna i sad ću ja lepo u to da dodam vode. I napravit ću smesu gustine otprilike za uštipke. Evo vidite. U sve to ću dodam nešto malo soli. Nemojte me pitati koliko, vidite kako stavljam. Zaista ne znam količinu. Odokativnom metodom. Stavit ćemo sasvim malo suvog začina. I to ja stavim što zbog mirisa, što zbog ovih gore krupnih, a vidite, ovako, ove krupne džiđabiđice pokupimo dozdo i stavit ćemo malo susam u to. Evo vidite. I napravimo smesu, pohamo paprike, belo i hleb. Sve pohamo u ovom istom. Hleb može, ne može, hleb nećemo pohamo. Dakle, u ovoj smesi koju ćemo dobijemo, ispuhat ćemo paprike i pileće belo meso, a onda idemo dalje. I evo ga društvo. Ispuhovane paprike, ispuhovano belo meso kao što vidite. Ovdje imamo najobičnije lisnato testo koje sam ja već razvukla i stavila u ovaj kalupčić. E sad, pošto ćemo mi to poslije da izrnemo ovako, znači ono što bi doli sad će biti gori, iz tog razloga u stvari redate onako kako vama volja. Ja ću uzeti prvo papriku, ovako, položit ću je dola, da ona lepo legne. Evo ga. Pa ću preko te paprike da stavim pohovano meso. Evo ga. Sve je to količinski jako malo, nemojte da vas buni. To je samo dve paprike i zaista samo dva ona mala komada belog pilećeg. Nema tu količinski ništa mnogo. Pokušavam da ukrojim. Evo vidite. Sad kad smo to stavili, stavit ćemo ovako red sira. Evo ga. Pa ćemo preko sira da stavimo red hleba. Zato sam vam rekla, hleb možete pokujete, ne morate. Evo vidite. E onda ćemo hleb da natopimo sa malo pavlake. Ovo je najobičnija pavlaka, ona koja može da se maže po hlebu. Nego sam je ja dobro razmutila pa ona došla ovako tečna. To ćemo sad malo da razmažemo po hlebu. Evo ga. Pa ćemo stavimo režnjeve slanine. Ja ovdje imam samo dva i ne trebam više. Evo ga. I ponovit ćemo postupak. Stavit ćemo ponovo red paprike,
I još jednom ćemo stavimo malo sira. Pa ćemo preko svega toga da stavimo još jednom pohovano. I pokušat ćemo sve to da upakujemo u ovo naše lisnato testo. Kako se pohalo. Evo vidite. Kažem, pokušat ćemo da ga upakujemo. Ja se nadam da kamera hvata što ja radim. Lisnato testo naravno da nije obavezno. Njega koristimo samo zato da bi to lakše posle sve izvukli i kad ono bude gotovo da možemo lepo da ga sečemo. Zato nam služi, vidite, čak neće biti ni do kraja, malo ćemo to da razvučemo. U rernu na 180 stepeni. E sad, pošto ovo sve već gotovo, znači u principu treba sačekamo samo ovo testo da se ispeče, nekih 20 minuta do pola sata bit će sasvim dovoljno. I evo ga, društvo, nakon nekih pola sata u rerni, evo šta smo dobili. Ja sam u Erovatić. Svitak, nazovite to kako god hoćete, stvarno nemam ideju, rekli smo zove se, ne znam ja što sam rekao. Društvo, ono bi trebalo malo da stane s ovim lisnatim testom, ali ajte da mi vidimo šta smo mi to dobili. Ja ću ga ovako tačno na pola presečen. I evo ga. Sad ćemo mi da vidimo taj čuveni presek, kako to izgleda. Da, pogledajte. Šareniš, što su govorili moje svekrva i moja majka, zdrav da gleda, bolestan da jede. Društvo, ne možete da verujete koliko je to sočno, meko, ukusno i lepo. Ne znam šta bi vam drugo rekla, osim da ukoliko rešite da napravite ovako nešto, da mi javite vaše utiske, a umeđu vremenu, ukoliko već niste, kliknite ono zvonce gore za informaciju kad izbacim nov video, upišite se u pratioce i uskoro se vidimo sa nečim drugim. Prijatno!